Dečiji vrlinoslov. Uvod. Slušaj dobro, dete drago, pred tobom je pravo blago. Ako ovu knjigu shvataš, bit ćeš pravi ti bogataš. Ali ne sa novcem zlatom, već sa jednom večnom platom. Znanje veće od svih mora i važnije od svih škola. Sazdano je od vrlina, koje vode do visina. Kod anđela svetog tvoga, u naručje milog Boga. Gde je svetlost, ljubav medna, ljudskim umom nesagledna. Zato hrabro putem novim, kreni odmah redom ovim. Pokajanje. Za hrišćane gole bose, opasan je bio Savle. Vide Boga, pokaja se i postade sveti Pavle. Nije strašno kad se greši, to je ljudski, svi smo slabi. Pokajnike Gospod teši, nepokajne đavo grabi. Zato i ja, kad pogrešim, suze su mi glavni gosti. Tad od srca svakom kažem, brate mili, ti oprosti. Poslušnost. U hramu slušam sveštenika, a u školi nastavnika. Kući slušam baku, deku i stariju moju seku. Ponajviše mamu, tatu. Slušam i ne tražim platu. I ne gunđa moja duša, jer tad ona Boga sluša. A i Sveto pismo kaže, poslušnima Bog pomaže. Nepokorni u ad stižu, poslušni se u raj dižu. Molitva. Lava vide Gerasim sveti. Niti se plaši, niti plače. Diže ruke, pomoli se, lak postade kao mače. Kad se bura diže strašna, da potopi brodić mali. Bogu kliče svet Nikolaj, talasi su odmah stali. Car kad reče, daj mi led, prihvatam oboženje. Pomoli se sveti Sava, s neba stiže osveženje. Srce čisto, vera prava, od ljubavi trepti duša. Molitva je sila jaka, pravednika Gospod sluša. Zato, brate, sejo dragi, držite dobro ovaj pravac, jer od duše molitvene đavo beži ko komarac. Uzdržanje. Slatkišima došao kraj, stomaku je teško znaj. Došlo vreme da se posti, nek se duša malo gosti. A kad jezik malko skratim, tad ću Bogu da se vratim. U tišini peva duša, pesme koje Gospod sluša. Sve mu treba dobra mera, da li je priča ili večera. Samo jedno nema kraja, to je ljubav do beskraja. Rasuđivanje. Kad je deka bio mali, bilo neko lepo vreme. Igrao se u prirodi i bez straha i bez treme. Sad je došlo strašno doba, opasnosti na sve strane. Igrice, zli crtaći, hoće dušu da nam rane. Odrasli baš malo brinu o dušama našim čistim. Zato moram sam da pazim, da ne dremam, već da mislim. O Gospode, ti pomozi, da mi razum stoji bodro, da rasudim uvek tačno šta je loše, a šta dobro. Čistota ili celomudrje. Da čistota ima više, ne zna svaka glava mudra. Od kupanja važnija je ta čistota celomudra. Kad devojka čeka dragog, momak kad za dragu blista, kad monah venča dušu za predragog Boga Hrista. Kada tata voli mamu i za drugu on ne ode, kada mama voli tatu i nikad se ne razvode. Zato i ti, drago dete, čuvaj dobro tu čistotu, na kiosku i TV-u ti ne gledaj svu sramotu. Neosuđivanje. Kada greši dete neko, greškama se ja ne čudim. Možda mu je srce dobro, baš neću da osudim. Kada nekog svi baš ruže, ismevaju, prave ludim. Možda sve je čista laža, baš neću da osudim.
Samo Gospod tajnu znade, od prosjaka pa do kralja. Mož najgori da je dobar, a najbolji da ne valja. Bože, spasi i pomiluj, za lošeg su reči moje, što da gledam tuđe mane, pa zar malko imam svoje. Trudoljublje. Kad je Isus bio mali, on je bio vredno dete. Učio je, slušao je, čitao je knjige svete. Ljubašti svoje majke, te prečiste uvek djeve, s osmejkom radio je i kod starog drvodelje. Zato i ja, kao Isus, dete milo i najdraže, niti gunđam, niti se lenjim, jer vrednima Bog pomaže. Pravda. I sudije i bankari, političar lica čista, kad govore da su pravi, njima pravda baš ne blista. Ljudska pravda brzo tamni, u nevolji ili u zlatu. Zato drž se pravde Božje, ona sjaji i u blatu. Pravednik je čista srca, za bogatstvo on ne mari. Ne boj se da postrada, da je Hristov vojnik pravi. Milosrđe. Blaženi su milostivi, rekao je Gospod blagi, al ko daje da ne trubi, da ne meri taj na vagi. Već od srca, bez računa, bez sujete i parade, desna ruka šta je dala, to levica da ne znade. Milostiv je onaj, koji nevoljno ga baš uteši, u žalosti pusti suzu, s radosnim on se smeši. Gladne hrani, žedne poji, bolesnike obilazi, siromaška on oblači, zatvorniku taj dolazi. Znate li zašto se on blaži, dok mu milost dušu budi? Kad sirote pripomaže, on to Hrista, Boga ljubi. Mirotvorstvo. Kada vidiš dva drugara, da se svade ili tuku, ti pokušaj nežno krotko da prekineš ovu drugu. Reci njima, svi smo braća, reci da je prizor ružan, rasplakao sve anđele, a i Gospod da je tužan. Da svi sveti nemo stoje, celo nebo sada gleda, Majka Božja brine strepi, da ne dođe do povrede. Ako su i muši gluve, ih srca hladna kao stene, ti se skloni i pomoli, Bože spasi zavađene. Smirenje. Kad je Gospod u grad pošao, klicali su Hriste care. Nije dao da ga nose, već se pope na magare. Na večer jednoj tajnoj, reče Isus javno svima, prvi onaj koji služi i opra tada noge njima. Na Golgoti kad je bio, sve se treslo, kamen bega. Anđeli su bili spremni, čekali su znak od njega. Da ga skinu tad sa krsta i da kazne rod neveran. Gospod ništa nije rekao, ostao je krotak smeran. Pa zar ja da se šepurim, pravim važan gde god mogu, za vrline i uspehe, za sve dobro slava Bogu. Ljubav. Na radiju i TV-u, kad pevaju ljubav, ljubav, ti znaj to je čista mašta, samo jedan sanak ubav. Tad se seti da je Hristos iz ljubavi bio žrtva, da je ljubav bez stradanja samo jedna pesma mrtva. I apostol mudro kaže, dugo trpi ljubav prava, dobro čini, ne zavidi, ne boji se čak ni lava. Ne pravi se nikad važna i sebična nikad nije, ne gnevi se, ne tuguje, u tom srcu Bog se krije. Blaženstvo. Ko osvoji sve vrline, taj stigo do visine. Noge mu na zemlji staju, a srce mu je već u raju. Od ljubavi trepti duša, rajsku pesmu ona sluša. U svemu vidi živog Boga i blaži se sva od toga.
Hajte, deco, Hristo zove, pevajte mu slavoslov. On vas zove na darove i na Boží blagoslov. On vás zove na darove i na Boží blagoslov. Ostavite plač i viku, kad vas traži Spasitelj. Služite mu svi na diku, on je vaš izbavitelj. Služite mu svi na diku, on je vaš izbavitelj. On angele vaše znade, što vas prate dan i noć, da vas zli duh ne pokrade, on ih šalje u pomoć. Da vas zli duh ne pokrade, on ih šalje u pomoć.